koji nisu znali, Dejan je bio član benda Trip Cycle, koji i dalje. Bio je bubnjar i dalje je. I oni su osvojili treće mjesto. Reci nam kako je proteklo, kako su protekle prve dvije večeri, da li si ti iznenađen, oduševljen, razočaran, kada uporediš to sa vašim nastupom prije 100 godina razočaran, i tako dalje i tako bliže. Pa ništa, pre svega, dobro jutro. Dobro je bilo, super, mislim, evo već, jel da sad drugi dan, prvi dan mislim da je možda bio malo jači. Ali, pa dobro, sad ću sada raditi, tako je bilo. Kaži mi ti, pa i svi ostali predstavnici, kako u stvari nastupati pred toliko ljudi, s obzirom na to da smo se ove godine zaista potrudili da vam obezbijedimo nekoliko hiljada ljudi pred kojima nastupate? Pa lipo je. Duže, malo je čudno, znaš, puno se zagrijavaš, onda izađeš, ono, odradi svoj 5 minuta i brzo to završi. Kaj. Ćao, ja sam Ina iz Tri kapljice. Nama je super da sviramo pred velikom publikom. Šta očekujete večeras? Pa isto što i smo juče, znači rokanje, zezanje, dobar parti. Moram reći da smo iz Banja Luke zato što smo bend iz Sjenke, manje više. Nastali smo kao dvočlani projekat, na kraju se pridružili ostali kao podrška, što je eto bilo dobro očigledno dok smo prošli. Drago nam je što smo prošli i večeras ćemo pokazati možda čak i više nego juče. Nadamo se barem. Bilo je super, zabavno, i bilo je super druženje kasnije sa bendovima. I večeras se nadamo svirci i guštenju, i to je to. Bilo je sinoć fenomenalno, onako, baš super. Kad si dve godine onako baš zarobljen u dva kvadrata u jednom kućnom studiju i izađeš na bini i osjetiš energiju publike i osjetiš da to što si radio je okej, okay, da si na pravom putu. Mi smo to osjetili stvarno i to je to. Otvorili smo neka nova horizonta i izvinite za loš padež, to Vasil razume, pošto mi smo Makedonci pa malo grešimo padeže. Mi da. Sve razumijemo, ne sviđa okay. Onda super, da. Tako da uživali smo, za večera smo spremili onako malo makedonske egzotike, ima sedmice 7-9-7, tako da biće zabavno, da. Malo makedonskog začina za finale. Umjetničko ime je električni šaran, jednom ću ispričati zašto, dali su mi ga, ja ga ponosno nosim. Super nam je bilo jučer, super smo se zabavili, svima sve pohvale, evo, šta god bilo večeras, nama je već sad dosta. Nije uopšte nezahvalna ova pozicija, sedeti tu u žiriju i nekome tu srušiti neke snove, a opet neko gurnuti i ne znaš ni šta će biti posle toga, da će uspjeti nešto da uradi ili neće, ali sve zajedno je jedna fantastična ideja. Još jednom pozdravljam Demofest kao jednu jedini festival koji se time zaista najozbiljnije bavi i kao jedan od retkih momenata gde neki autorski alternativni muzičari mogu da se predstave. Pa, mi sviramo isto na probi sa istom energijom i istim ulaganjem i isto duše, srca, svega. Isto i pred koliko god ljudi. Znači, svaki put dajemo sve od sebe. Nama je super kad ima publik. Ali isto tako svirali smo i pred travom, poljanom, u 2 popodne. Troje ljudi, drugara naših. I brutalno smo se proveli, tako da... Sve onako kako ti sebi namestiš. Nama je super, kako god okreneš. Pa normalno da je lipo svira pred hrpom ljudi. Svirali smo i mi i pred travom i pred betonom. Ponekad je bila i zemlja. Ali kad vidiš toliku hrpu ljudi ispred sebe, onda više ponesete, normalno. To je skoro druga dimenzija. Tako da je kao mi damo
sve od sebe, ali nije isto da sve od sebe pred 5000 ljudi i pred 5 ljudi, stvarno nije puno bolje osjećaj. Moraju da budu svesni da upravo to menjanje i benda iz benda u bend u bend, da ako mogu da ne da sada prave dečje pesmice, zato što smo mi za Boga umorni pa ne možemo da slušamo više, nego samo da ne prave prekomplikovane aranžmane. Bude sve super zanimljivo, ali mislim kad se ode već u deveti minut, pa ono, peti deo pesme pa se vraćaju i mislim da treba jednostavno suštinu izbaciti i to je to.